Danas smo prisustvovali uvodnoj konferenciji projekta. Projekat će trajati 16 meseci do kraja jula 2023. godine. Danas je ujedno i raspisan javni poziv za korisnike. Dakle, 20 romskih kuća, 20 romskih porodica će dobiti različite vrste podrške. Jedna se odnosi na rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju njihovih domova, a takođe će biti i druge mere koje se odnose na podršku porodicama u vidu mere prekvalifikacije, dokvalifikacije, podrške pri obrazovanju. Dakle, planiramo da najpre zaberemo 20 romskih porodica, posle toga i da radimo na njihovom poboljšanju uslova života, ali i inkluziji i poboljšanju uslova njihovog ekonomskog osnaživanja. Javni poziv traje od 1. augusta do 1. septembra. On je takođe i na sajtu grada Pirota, biće i u sledećem listu Sloboda, a naravno i projektni tim stoji na raspolaganju svim zainteresovanima koji mogu da se obrate projektnom timu u vezi dodatnih informacija.